Vreme je za novu priču. Danas ću vam ispričati priču o jednom dečaku koji se zvao Aleksa. Aleksa je stalno bio ljut. Nije mogao nikako da kontroliše svoj bes i zbog toga je stalno povređivao ljude oko sebe svojim rečima i svojim delima. Stalno se svađao sa svojom porodicom i zapravo ga uopšte nije ni bilo briga što on njih povređuje. A čak ni sam Aleksa nije bio srećan zbog svog ponašanja. I tako jednog dana Aleksu je pozvao tata da ga nauči jednu lekciju. Dao mu je kutiju s ekserima i rekao svaki put kad osjećaš bes, ti zakucaj jedan ekser na našu ogradu. I tako je prvi dan Aleksa na ogradu zakucao 30 eksera jer je bio mnogo ljut. Međutim, kako su dani prolazili, Aleks se naučio da bolje kontroliše svoj bes. Tako da je svakog dana zakucavao na ogradu sve manje i manje eksera. Jednog dana shvatio je da nije zakucao ni jedan ekser i da uopšte više ne osjeća bes i da je uspeo da uspostavi potpunu kontrolu. I otrčao je odmah kod tate da mu to saopšti. A tata mu je onda rekao, sada svaki dan kad ne osjećaš bes i kad imaš utisak da kontrolišeš svoje emocije, ti izvuci jedan ekser iz naše ograde. I tako je Aleksa provodio dane izvlačeći eksere iz ograde, dok jednog dana nije izvukao i poslednji ekser. I onda je opet otrčao kod tate da mu to kaže, a tata je poželeo da ode sa njim do ograde da mu pokaže nešto. I tako su došli zajedno do ograde i tata mu je rekao, pogledaj našu ogradu, ti si izvukao sve eksere, ali rupe su i dalje tu. Naša ograda više nikada neće biti ista. Tako i naš bes, kada povređujemo druge, mi zakucavamo jedan ekser na njihovo srce. Taj ekser posle nekog vremena možemo da izvučemo, ali ožiljak na njihovom srcu ostaće zauvek. Aleksa je naučio bitnu lekciju i odlučio da će od tada uvek biti dobar prema drugima.